si ti? Ja ne mogu, ja moram da ustanem, ja ovog čoveka, ja mogu što ga gledam očima, majke mi. Opa, on je juče, ti hoćeš ovo, ti hoćeš ovo, tako da dobit ćeš ono što hoćeš. Vidiš sad ovo, pa djevojka koja nikad nisam se ne poruzao. Ti i ja smo sedjeli ovdje za stolom i ona je mene pitala kako je stoba, šta mu, ja sam joj sve objasnila. Ona je rekla idi kod njega, ali ona sam rekla išla sam ako neki dim, ona sam rekla išao i on. Ona je počela što pričam, ja sam rekla ajde idi ti kod njega jer znam da ona njega najbolje poznaje ovdje i meni, ja bi sve uradila na ovom svijetu. Bukvalno bi, ako treba, to sam njemu rekla sinoć, tri dana rekla, budite u jednoj sobi zatvoreni, ako će tebi biti bolje, idi kod njega, pričaj sa njim, vidi šta mu je. Meni je drago, ako će njemu da bude bolje nakon razgovora sa njom, šta god, njene rečenice, njenog, ne znam, bilo čega, samo da on ustane iz svog kreveta, da dođe ovdje, da se spremi za nastup i da pokida to večer, to je sinoć. Meni je to bilo jedino bitno. Ništa više.